vidim i čujem. Ja vas isto sve vidim i čujem. Pošto novinari su otišli, vi to ne vidite, pa ćemo sad vas skinuti. Ja sam imam samo jedan mali još da kamera prođe. Super, prođe. Dobar dan i dobrodošli u najneobičniju dodelu nagrade za najbolju savremenu pripovest u 2020. godini, koju dodeljuje Lazina kuća za pisce, a to je nagrada Laza K. Lazarević. Jako mi je drago što smo se sastale nas tri, evo, ovako, i Marija četvrta, naša ovogodišnja dobitnica nagrade. Pa evo, za početak ću vam mahnuti, ne možemo da se pozdravimo, ne možemo da se grlimo. Skinuli smo maske, makar da se vidimo i dobro čujemo. Dobro nam došle, evo, ovako u nekom virtualnom prostoru, nadam se nekim boljim vremenima i šetanjem po našim lepim gradskim ulicama. Marija, evo i tebe pozdravljam, dobar dan i dobrodošla na, evo kažem, najneobičniju dodelu nagrada u istoriji od kada Kulturni centar dodeljuje ovu nagradu, a ovo je 25. po redu nagrada, a druga od kada smo ustanovili jedan sasvim novi i drugačiji koncept, to je rezidencijalni koncept Lazina kuća za pisce i Lazina kuća za pisce, evo, još jednoj ženi dodeljuje nagradu, s obzirom da je prošlogodišnja dobitnica također bila žena, ali ono što je za nas jako važno i što je kuriozitet, to je da je Marija Šapčanka i ona je druga Šapčanka koja je dobila ovu nagradu. Marija, kako je to kada dobiješ nagradu Laza Lazarević? Ćao svima, hvala vam puno. Ja se sećam tačno tog dana kad me je Vladislava pozvala i rekla da sam dobila nagradu. Baš je bio nešto užasan dan i ona me pozvala i ulepšala mi ne samo taj dan, nego i ovu celu godinu. Godina zaista nije mogla biti gora za ceo svet, pa nam je to možda malo lakše zato što je svima teško, pa smo otkrili neku novu vrstu solidarnosti i otkrili smo da možemo i da moramo da se viđamo bar ovako virtualno. Meni je zaista nevjerovatna čast da sam dobila ovu nagradu, zato što sam dobila u Šapcu, u kome sam rođena i u kome sam nedavno i radila i živela i živim na distanci između Šapca i Beograda. Jako sam bila zbunjena kad nisam iskreno očekivala, ali sam s druge strane bila srećna zato što je konkurs bio pod šiframa i onda sam nekako dobila veću potvrdu svog stvaralaštva zato što niste znali o kom se radi. I to bilo sam srećna i to baš samo moj rad, a ne negde celokupan angažman kao neke ranije nagrade koje sam dobila. I zaista ova nagrada mi je dala nekako vetar u leđa da se osmelim i završim posao koji sam dugo radila, 4 godine, tako da je baš danas konkretno izašao moj prvi roman Ispod majice i ja sam vam se svim trima zahvalila zato što nisam sigurna da bi se tako brzo i na taj način desio roman da nije bilo ove nagrade. Nije bilo vetra u leđa. Tako je. Kulturni centar. Tako je. Evo ja bih sada našoj publici koja je nekoj digitalnoj sferi čeka da čuje i sve ovo o čemu mi razgovaramo, predstavila naše gošće. Ja vas gledam na ovom monitoru. Sa nama je profesorka Vladislava Bordić-Petković, profesorka na Filozofskom fakultetu u Novom Sadu i predsjednika našeg žirija. Lazina kuća za pisce ima žiri u mandatu od 5 godina.
strukturirana je koncepcija ovog petogodišnjeg rada Lazine kuće za pisce i nekako smo tematizovali jedan okvir, a taj okvir tiče se žena ili uopšte položaja žena na prostoru bivše socijalističke federativne republike Jugoslavije, dakle tog nekog balkanskog patrijarhata, pa smo u tom smislu i birale naše gošće. Ja se Vladislavi zahvaljujem, mi smo, predlog Vladislavi je prevashodno bio da to novogodišnja gošća naša bude Olja Savičević-Ivančević i presrećna sam zaista što se to dogodilo. Dakle, predstavljam i drugu gošću koju gledam onda u jednom malom prozorčiću. To je čuvena zaista, sada već možemo i tako reći, hrvatska spisateljica Olja Savičević-Ivančević, koja je takođe ove godine imala u ovako ludoj godini, što je Marija rekla, velike uspehe i veoma se radujem zbog toga i ja koristim priliku da ti čestitam. Moj tako ujedno omiljeni roman Na Dio kauboju je proglašen za najbolji roman tako na francuskom, strani roman u francuskom. Dobro govorim, ti ćeš me ispraviti kasnije, a takođe izdavačka kuća iz Beograda LOM objavila je tvoju novu zbirku poezije i to je zaista svetkovina, da tako kažemo, za one koji vole da čitaju savremenu poeziju. Evo, nešto smo čuli o Marijinim utiscima, volio bih Vladislavu da pitam da nam kaže nešto kao predsednica stručnog žirija. Kako smo došli do ovog glasa, s obzirom da su, moram još dati samo ovaj okvir, mi smo ovdje u Kulturnom centru bili zatečeni onim što nam se dogodilo. U nekom kalendaru naših aktivnosti, kada je trebao da ide konkurs, on nije otišao. Tako da smo mi u maju, kada smo se vratili na naša radna mesta, većali da li uopšte ove godine realizovati konkurs i rezidencijalni program ili ne. Olja se složila da možemo i kada smo pustili konkurs, ove godine je stiglo samo 50 radova. Znači, poremetilo se uopšte način na koji su radovi pristizali i sam broj. Kako se od tog broja izdvojio uopšte taj neki uži izbor i kako smo došli do Marije i nešto o samoj priči, evo Vladislava vas bih zamolila da kažete. Dobar dan svima, drago mi je što smo zajedno, čestitam Mariji na romanu i želim joj zaista puno uspeha i puno čitalaca. U mom dvogodišnjem radu u ovom žiriju mislim da je bilo vidljivo obilje tema i poetika tradicionalnih i aktuelnih. Jeste godina 2019. donela duplo više narativnih celina, narativnih priloga nego što je to slučaj sa 2020. Međutim, čak ni u vremenu promenjenih okolnosti nije izostala raznovrsnost. Dakle, i priloge koji su stizali u toku ove godine, koji smo čitali na konkursu 2020. Krasile su savremene teme, realističko pripovedanje, teme urbanog otuđenja, umiranje seoskih sredina, zatim tu je bilo emotivnih i karijernih lomova kao vezivnih tematskih tkiva, toksičnog uticaja realnosti na snove, odrastanje, ideale. Otvarane su riznice ličnog, kolektivnog i porodičnog pamćenja i ukratko možda je bilo manje eksperimentalnih tehnika, međutim ta ključna reč otvaranje riznice, taj ključni izraz otvaranje riznice pokazao se u Marijinoj priči na najbolji način u ovom upečatljivom, višeslojnom, poetičnom govoru o ženskom iskustvu odrastanja, o otkrivanju emocije, o revolucijama spoznaje i iskustvima obmane, o ženskom prijateljstvu na svaki način. Nina u priči je ta preko potrebna dvojnica, to preko potrebno drugo koje je ideal naratorki koja naravno ne želi potpunu identifikaciju, ali želi prisvajanje hrabrosti i želi prisvajanje pobune. Skok u ambis, priča se zove ambis, da ne zaboravimo i to, skok u ambis jeste ulazak u prostor zajedničkog iskustva, ulazak u rizik koji je zajednički imenitelj prijateljstva koje se potvrđuje, čuva u narednih nekoliko godina.
Ukratko, Marijina priča je na najlepši način pokazala kako su muka i čarolija raznolikosti utisnute neizbrisivo u jedan književni tekst koji na ovaj način pokazuje kolika je važnost ženskog iskustva, ženskog prijateljstva, ženske solidarnosti i mislim da svako ko vidi 17-minutni film o Marijinoj priči i čuje Marijinu priču, savršeno režiran i vizuelno sjajno dizajniran film, mislim da će to zaista biti jedno specifično iskustvo. Hvala Marija na ovoj priči i hvala na romanu. Hvala vam na ovim zaista lepim rečima. Olja, tebe bih sada voljela da pitam, pošto si ti umetnica, književnica i sa tog aspekta tvoje prepoznavanje priče pod šifrom 27 povlaka, ne znam koji su brojevi bili u pitanju, kada nismo znale o kome se radi, tvoje prepoznavanje je nekako bilo najubedljivije, najautentičnije. Ti si imala sve reči samo za priče hvale i to je bio tvoj favorit. Da li je to umetničko prepoznavanje? Kako si ti prepoznala da je to ta priča? Lijepo vas je vidjeti, pozdravljam vas sve skupa, posebno čestitam Mariji i na nagradi, evo opet, i na novom romanu i veselim se čitanju. Zbilja mene njen rukopis osvojio na prvu, s obzirom da, eto, ja sam iz susjedne zemlje, pa nisam prije ni imala priliku čuti ni za Mariju, ni za njen rad. Zbilja mi je to bilo nešto potpuno novo i ime i rukopis, ali odmah se dogodilo neko prepoznavanje, možda i neka određena bliskost, ne znam, u toj nekoj čitateljskoj poetici. Tako da, eto, i sama ti, Katarina, znaš da sam odmah rekla ova, pretpostavljam da je autorica, jer pod ovom šifrom je meni moj favorit, odmah me nekako pridobila, ali na kraju je to bilo jednoglasno. Evo sad bih volila da Marija nešto kaže, znači čuli smo da je ova nagrada vetar u leđe za tvoj roman. Hoćeš li nam reći nešto o tvom novom romanu? Ja sam se nadala da će možda pokažemo da ovde makar korice danas kako izgleda. Ti ulaziš svakako u trku za Ninovu nagradu za ovu godinu. Šta nam donosi tvoja knjiga? Da li ima neke sličnosti sa poetikom ove pripovetke koju smo nas tri, a i mnogi pročitali? Roman je pre svega jako veliki iskorak formalno i zahtevna forma. Donosi nam zapravo ono što teoriji često zovemo abjektno, ono čega sklanjamo oči, pogled i ono od čega se grozimo. Roman otvaramo jednom jako zastrašujućom činjenicom, a to je da se spajaju u razgovoru baš u prvim mrežama bivša i sadašnja djevojka jednog istog dečka. I to je neka potpuno nadrealna trauma svake žene, to je razgovor sa nekom, ajde tako kažem, suparnicom, koji otvara zapravo, poslužit ću se tom reći, ambis celog života koji onda prođe pred očima nekom dijakonijskom narativu, da tako kažem. Ja, kako sam se bavila ranije teoriju, nikad nisam sanjala da ću napisati roman skokovitog narativa koji zapravo slaže te epizode u nekom emocionalnom ključu, a ne po narativima koji su meni kao čitateljki bliski, ali zapravo sve u romanu podređeno je tome da ispriča priču o jednoj jako velikom zahtevnom emocionalnom procesu sazrevanja, odnosno emocionalnoj emancipaciji, koja nam je mnogo teška, iako smo skloni da često kažemo
u javnom govoru da lično jeste političko. Zapravo pravi ispit te teze jeste insistiranje na tome da svoje lično učinimo vrednostno bliskim onom u čemu verujemo. Roman pripada žanrovski autofikciji. Da bih bolje ispričala priču, ja sam uzela neke elemente sebe, svog života ili nekih ranih listova, da bi oni stvorili neku celinu, uslovno rečeno, u toj formi romana zapravo. Ja mislim da će biti, da je pre svega striktno ženski roman, u najboljem smislu, zato što smatram da je žensko iskustvo, time se zapravo bavim, podreprezentovano u književnom kanonu i da ne samo ženska prijateljstva, ženska suparništva, ženska seksualnost pre svega, odnosi sa roditeljima, odnosi života i smrti, bolesti i tako dalje. To su teme koje mene duboko interesuju, svemu čemu se bavim, pa se naravno ocrtavaju u romanu, ali negde otvara se jedan veliki spektar onoga što mene zanima. Nekada sam to isto rekla vezano za priču koja je pobedila na Lazinom konkursu, a to je da mene zanimaju, da mislim su duboko formativna osjećanja koje često su podcenjena, osjećanja tipa stida ili stida, sramote, zavisti ili ponosa, i mislim da je jako veliki deo romana upravo ta emocionalna poetika koja je jedna od autorki koja je pisala o romanu i formulistima. Evo samo da prokomentarišem još ovo, ako bi mogla Vladislava možda da se nadoveže. Iščekujući ovaj roman, što sam sa Marijom već razgovarala i znala da će biti, da je u štampi, da će uskoro izaći. Pa i mi smo negdje ovdje formulistirali, da kažemo, pa i preko ove izjave lično i političko u samom ovom petogodišnjem okviru, ovaj feministički koncept zapravo. Razgovarajući sa Marijom, Marija je imala strah da li će njen roman biti prepoznat sopstvenim glasom. Pa evo, htjela bih da kažem, kada smo čitali priče, Marija je poslala zapravo 3 priče i znalo se da je to jedan glas, da je to zapravo jedan autor. Može Vladislava nešto da mu kaže o tim ženskim glasovima i gde je mesto uopšte ovakve proze, da kažemo, ženske proze? Ono što je najvažnije kada govorimo o ženskim glasovima jeste da istaknemo da se oni moraju boriti protiv 2 vrste otpora koje se ne postavljaju pred autore muškarca. To su otpori marginalizaciji i otpori infantilizaciji. Pokušaj infantilizacije žena, dakle trivializacije njihovog iskustva, povezan je dakako sa pokušajima marginalizacije i mi smo, čini mi se, tu matrilinearnu liniju i to matrilinearno iskustvo, kao i u priči prethodne dobitnice Marijane Čanak, prepoznali kao nešto vrlo specifičan način promocije ženskog iskustva, specifično ženskog iskustva koje odbija da bude svrstavano, klasifikovano u nešto što je trivialno i minorno. Dakle, ono što se osetilo i ono što se osetilo i primetilo, to je bio zapravo taj pečat jednog autorskog glasa koji ima šta da kaže i koji želi da sa nama podeli senzibilitet bivanja ženom u specifičnim okolnostima, ženom koja svoje iskustvo želi da podeli upravo ne zato da bismo svi bili možda osujećeni kada to iskustvo čujemo, nego upravo suprotno, da bismo bili obogaćeni i tuđim bolom i tuđim iskušenjem i da bismo zapravo se sve prepoznale u nekoj vrsti sestrinstva po bolu i iskušenju. Nadam se da ovo nije zvučalo možda suviše depresivno, jer ta borba je u suštini vrlo afirmativna. Tako je, hvala vam Vladislava. Ja bih još iskoristila priliku sada da predstavim prvu publikaciju Lazarne kuće za pisce.
a ovo je Lazin fanzin i on sadrži nagrađenu pripovetku sa našeg prvog rezidensa. Mi ga zovemo čak i Nuti, to je prošle godine kada smo prvi put krenuli ovim konceptom i razili na dosta nepoznanica i rešavali ih u hodu. Ovdje imamo nagrađenu pripovetku koju je Vladislava malo čas spomenula, Marijane Čanak, 4 brazgotine na telu i 1 na zemlji, a također fanzin sadrži i priču naše prošlogodišnje gošće rezidencijalnog programa, to je Slađana Nina Perković. Ja sada mogu... Koja, eto, ove godine ima roman u Jarku. Tako, evo sad upravo... Hvala, Vladislava, to sam i htjela da kažem. Kod nas, očigledno, ona osoba koja dobije nagradu za najbolju pripovetku u istoj godini izdaje knjigu. Ovo mi je zapravo šlagvort da kažem da ćemo do kraja godine imati i fanzin, Lazin fanzin, kako bi mi kolokvijalno nazivamo, i broj 2. Jučer sam dobila priču naše gošće rezidentke, poslala mi je jako lepu priču Jabuke i opet smo u ovom ženskom pismu, zato se nadovezujem na ono što je Vladislava rekla, ali imamo još jednu notu istorijsku, imamo zaista kratka, ali slojevita i efektna priča, veoma emotivan način, govori o ratnom siročari posle Drugog svjetskog rata u Splitu, ali sad da ne govorimo o priči, vi ćete pročitati dakle vrlo brzo, kraj godine je tu, fanzin 02 je u pripremi i Oljina priča već se nalazi na našem sajtu. Htjela bih da pitam Olju zašto kako je nastala ta priča, je to neki novi opus, o čemu se radi, i također bih na kraju, da to zaokružimo ovaj razgovor, nekim našim kratkim komentarom na to kakva je sudbina rezidencijalnih programa u narednim godinama, ukoliko ne dobijemo vakcinu i šta će se desiti sa tom mobilnošću umetnika na kojima zapravo i počiva ideja rezidencijalnih programa. Eto, to sam htjela da pitam Olju, ako se zapamtilo sve šta sam to. Dosta široko, da. Ali ja sam optimistična i nekako, eto, sad izgleda da je ta vakcina istigla, pa valjda ćemo se u dogledno vrijeme moći cijepiti i nekako nastojim razmišljati o tome optimistično, da se nećemo baš morat pretjerano navikavati na ovakve situacije, ali evo snalazimo se nekako i s ovim. Jako lijepo je sad, oprosti, kaži, nisam čuo. Pa da, jest, evo sad je Vladislava jako lijepo zaokružila te svoje misli vezane uz položaj autorica na ovom prostoru i njihovu neku ulogu u kanonu. Pa čini mi se da u zadnje vrijeme ima sve više glasova žena, autorica, koji su postali dominantniji nego ranije i da se sve više otvaraju upravo neke teme i načini pisanja drugačiji iz perspektive žena. Pa se tako i ispisuje ta jedna neispisana stranica te intimne, privatne povijesti, koja je nekakva povijest interijera, nešto gdje su žene živjele, što je zapravo jedna privatna, intimna povijest čovječanstva, koja nikad nije bila ispisana, barem ne iz ženske perspektive na ovim prostorima. I sad se te rupe, zapravo te praznine popunjavaju. I ja sam sama krenula pisati jedan roman koji se sastoji od priča
koje su inspirirane nekim stvarnim iskustvima žena iz moje obitelji, koje su rođene i odrastale na cijelom prostoru bivše Jugoslavije, pa tako kroz tu nekakvu njihovu intimnu povijest i to što se njima događalo dok su muškarci ratovali, a o čemu se ništa ne zna, eto, nekako prikupila sam i neka pisma i fotografije i dokumente i predmete i na osnovu te intimne arheologije pokušavam napisati fikciju zapravo, nešto rekonstruirati, pa i priča Jabuke, jedna priča koja je nastala po stvarnoj epizodi iz života moje mame, koja je zbilja bila ratno siroče i odrasla je u domu u Bosni, ali sa 18 godina je došla u Dalmaciju, a kao djevojčica je već ljetovala u Splitu u zgradi nadbiskupijskog sjemeništa tada i to je bilo jako jedno onako neobično zapravo iskustvo za nju i tako skicirala sam ga u toj pričici. A sad mislim, kad bude roman, onda ćemo više o tome pričati. Evo ja mogu da kažem to da je Lazina kuća za pisci, pored toga što je izbacila, kako kažem, Lazina Banđelj ovu publikaciju, nekako nas je ova situacija naterala i da pređemo u još neke medije i mi smo, Vladislava je malo prespomenula, snimili eksperimentalni film, da smo ga nazvali narativna forma filma, po nadaženoj pripovedci. Nadam se da ćemo do kraja godine Olja snimiti i film za vašu priču Jabuke, pošto je ovo 0. godina za nas u smislu prelaska u digitalni svet, u digitalnu sferu. I tako da je to sada još jedan talas, gde preko književnog mi pravimo jedan talas sada u tom digitalnom i u filmskom svetu. Hoću da kažem da je ovaj film Ambis koji je režirao Dušan Popović, inače student Akademije dramskih umetnosti u Beogradu. Ovaj film poslao na takmičenje i on je prošao selekciju za film kratkog metra 9 mm. Tako da film će imati svoj život u budućnosti, a ovdje mislim da ćemo do kraja godine gledati i tvoju ekranizovanu priču u nekoj eksperimentalnoj formi, vidjet ćemo kako će to biti. Ja vam se zahvaljam što ste danas bile sa nama, pa evo i ovako. I nadam se da u nekom, naravno Mariji se zahvaljujem, ona je ovde kod nas i mi ćemo se još vidjeti kada budemo predstavljali novi roman i novom romanu želimo naravno puno sreće sada u ovoj trci za našu najvredniju nagradu, a to je Ivana nagrada. Želim vam sve držimo fige. Da. Želim vam sve najbolje, čujemo se dalje i sarađujemo i dalje naravno na našim književnim i drugim ženskim temama. Hvala vam najlepše, Vladislava. Olja, hvala najlepše. Hvala. Čujemo se. Hvala. Čujemo se i vidimo se tako dobro. Hvala najlepše da ćemo se zagrliti kada se budemo sreli, zato što ste odsjecom zaista kao da se poznajemo u sve te divne reči koje sam čula od vas. Hvala vam. Hvala Marija, srce mi je puno. Hvala. Hvala Katarina. Zaista mislim da smo Olja i ja počastvovane i obogaćene ovim iskustvom saradnje sa Kulturnim centrom u Šapcu i zapravo u ovom lepom projektu koji omogućuje neku vrstu, ono što sam rekla i vratit ću se na to, otvaranje riznica. Kad Vladislava nešto kaže, meni ostaje samo da potpišem. Hvala, Olja. Prijatno, vidimo se. Vidimo Prijatno. se. Najbolje. A nema ništa dodali sa plaketa u ruci, to. A to sam zaboravila. Hvala ponovo. Dobro, ajde. Snima svo vreme. Čekaj, stari svet. Jesmo završili sa snimanje? Jesmo?